Oči celog sveta juče bile su uprte u Francusku gde je održan drugi krug predsjedničkih izbora. Pre nego što damo vaše odgovore na naše pitanje, a tiče se izbora u Francuskoj, evo i najnovija vest koja nam je stigla iz Pariza. Francuska policija uhapsila je 141 osobu u istočnom delu Pariza u sukobima koji su izbili između maskiranih demonstranata i policije nakon pobjede Emanuela Makrona na izborima. Kako je navedeno, 9 osoba je zadržano u pritvoru zbog vandalizma, to prenosi agencija AP. U Parizu su organizovana 2 protesta, inače protiv Makrona, ali i protiv njegove rivalke Marine Le Pen. Protestovalo bi se u svakom slučaju. A vas smo pitali, da li vas zanima ko će biti novi predsjednik Francuske? To smo vas pitali juče. Evo šta ste nam vi odgovorili. Da li vas zanima ko će biti novi predsednik Francuske? Pa ja bih volio da bude Le Penka. Da budem iskren. Pa zato što volim da ona pobedi. Jer vreme je da dođe ona na vlast. Zbog toga, to je jedino. Ne. ne razumem sa politiku, tako da to je to. Nemam vremena da mislim o tome. I ne zanima me to. Pa nemam vremena da se bavim time. Da li vas zanima ko će biti novi predsednik Francuske? Pa bi ja bih najradije ona devojčica da bude. Jeste. Pa tako. Nešto mi je onaj sumnjiv. Nije normalno. Bar ovo je mišljenje, ne znam. Pa ja mislim ovaj mladi. Da neće Le Pen. Pa mislim da će on, jer ono koliko ja ne gledam često televiziju, ali koliko vidim da su više za njih za njega. Mako, da, ja mislim da će on biti. Da. Pa mislim da ima umerene stavove i da je objektivniji, realniji. Mislim da Le Penova su više ekstrem i da neće dobiti dovoljan broj glasova da, za većinu. Ne zanima me. Pa ne znam. Mislim, mene ni ne zanima ko će ovde da bude predstavnika, kamo li u Francuskoj. Donekle. Pa bit će sigurno ovaj centralistički Makron. Da li vas zanima ko će biti novi predsednik Francuske? Pa pravo da vam kažem, ne znam. Ne znam vam reći. Neka bude koga narod odluči. Hvala. Da. Centristički kandidat Emmanuel Macron juče je pobedio, dakle, u drugom krugu predsjedničkih izbora u Francuskoj i na ovim izborima osvojio je između 65,5 i 66,1% glasova i tako pobedio svoju protiv kandidatkinju Marine Le Pen, liderku krajnje desnice, koja je osvojila između 33,9% i 34,5% glasova. Dileme oko toga šta će biti sa Evropskom unijom više nema. Evropska unija opstaje, ali kako će ona izgledati u nekom narednom periodu? Koliko će zapravo Makron uspeti da je reformiše? I šta to Srbija može da očekuje i da li uopšte treba nešto mi više i da očekujemo od novog francuskog predsjednika? To je tema o kojoj ćemo ovoga jutra razgovarati sa mojim gostima. Ljubinka Milinčić, glavna i odgovorna urednica Sputnika. Dobro jutro i, odnosno, već i dobar dan i dobrodošli. Radomir Diglić, on je direktor novinske agencije Beta. Hvala vam što ste ponovo ovde na istu temu, da. I inače, bivši ambasador Srbije u Francuskoj, zato ga toliko i zovemo. I sa nama je dr. Stanislava Sretenović, historičar iz Instituta za savremenu istoriju. Također vas smo uključivali direktno, ste nam bili naš reporter iz Pariza, da, kada smo pričali pred ovaj drugi krug predsjedničkih izbora. Ali ništa neočekivano se ovde nije desilo u Francuskoj. Čini se da su sve ankete bile apsolutno tačne, tako su juče i najavili pobedu Makrona. Zašto se tamo nije desio američki scenarij, a svi su toliko priželjkivali upravo taj ishod situacije? Da, ovo nije neočekivan izbor. Dakle, u prvom krugu je bilo mnogo neizvesnije kada su 4 kandidata dobila oko 20%, svaki po 20%. A zašto se nije desio američki scenariju? Pa zato što Francuzi nisu Amerikanci, a nisu ni Englezi. Dakle, Francuzi i uopšte kontinentalni Evropljani nisu Anglosaksonci. Šta hoćete time da kažete? Evo, sad ću da objasnim. Aha. Dakle, u Americi i u Engleskoj potpuno su drugi ulozi u kampanji bili, dok je Francuska postupila na osnovu svoje političke tradicije, koja je obično pokazivala da onaj kandidat koji u prvom krugu bude prvi, u drugom krugu i dobija taj izbor.
E sad, ono što je novo kod Francuza, to je da su tradicionalne partije levog centra i desnog centra, znači socijalistička partija i republikanci, ovog puta bili potpuno poraženi. Njihovi kandidati su bili poraženi. Pojavile su se potpuno nove partije, da, i o tome koje smo pričali su van sistemske između partije, ova dva kruga, da. A sada ćemo videti na izborima u junu, parlamentarnim izborima u junu, kako će se pozicionirati glasači i kako će birati u odnosu na sve partije, pa čak i na Macronov pokret koji će verovatno doživeti neke promene i približavanje klasičnoj formi partije, ili Le Penova partija koja će verovatno promeniti naziv i kako će se, dakle, oni pozicionirati u jednoj klasičnoj parlamentarnoj borbi za parlamentarna mesta. Kada ste prošli put bili ovde kod nas u studiju, onda smo pričali o tome šta će biti eventualni ishod na predsjedničkim izborima. Činilo se da nemate apsolutno nikakvu dilemu oko toga da li će Macron biti novi predsjednik Francuske ili ne. Vrlo ste jasni bili u pa tome. Jesu. Da, ali izborni rezultat otprilike se poklopio sa vašim prognozama, ali ono što je nama interesantno, a verujem da je to svima interesantno, jeste da je u drugom krugu predsjedničkih izbora glasalo 26% birača manje nego u prvom krugu, što je oko 12 miliona Francuza. Zašto se to desilo? Kako to komentarišete? Pa, nisu glasali Melanchonovi. Melanchon je imao skoro 20%. I nisu onda jedan deo socijalista, iako su bili pozvani da glasaju za Macrona, verovatno nije glasao. Ono što je u celoj stvari interesantno je da je Marine Le Pen dobila opet 11 miliona glasova. Znači, ona je dobila to što je dobila. Njena izborna baza se nije povećala. Ona nije imala odakle da... Je li to čudno? Pa nije čudno. Nije, za sve te populističke pokrete... čak nacionalistički kakav je njen, oni imaju tu neku armiju glasača, da tako nazovem uslovno, i oni uredno izlaze, ali teško mobilišete nove. Macron je imao podršku socijalista, koji su loše, mnogo loše prošli, ali ipak imaju neko izborno telo, i imao je podršku republikanaca, znači desnog centra, da je ipak Fion bio blizu 20%. I to je onda veliki rezervuar, dakle vi iscrpete dovoljno da pobedite. A šta je pokazala ova njegova izborna pobjeda? Je li pokazala da je Francuska u stvari Evropa? Je li pokazala ono o čemu se polemiše, a to je da je ovde, a o čemu je pričala i Marine Le Pen, pobedila je Angela Merkel, nije pobedio Macron? Ili je pokazala zapravo da Francuska vrlo dobro zna koji je njen put, da neće od toga odustajati i da tu nema mnogo to mesta za takvu vrstu nacionalizma kako je promovisala Le Penova? Francuzi su, da upotrebi jedan drugi izraz, veliki patriote, svi Francuzi. Njima je Francuska na prvom mestu. Ja mislim da su oni osetili da ovo što propagira Marine Le Pen, to nije ono koje, što čini vrednosti Francuske. I jednostavno, kao što je njen otac bio poražen 1992. Tako i ona poražena na osnovu, u stvari, republikanskih vrednosti. Kako kažem, ljudi se mobilišu i idu da zadrže Francusku u okvirima onoga što ona proklamira već vekovima. S tim, što moram i to da kažem, sinoć su svi čestitali Macronu, uključujući Marine Le Pen, i tog trenutka je počela predizborna kampanja. Znači, on je sada sa svojim pokretom sam u jednoj trci gde će biti puno njih. Ima li ovde sada veze Amerika, Rusija sa izborima u Francuskoj? Amerika i Rusija, po mom mišljenju, zvanično nemaju veze. Ako posmatrate ko je dao podršku ili ko je čak izazvao taj takozvani Macron leaks, odnosno curenje informacija pred zatvaranje, pred otvaranje praktično predizborne tišine. To su ljudi koji su delovali privatno, po privatnoj liniji. Dakle, to su hakeri, takozvani. A nije ruska služba kao što smo imali... Znate šta se desilo? Dakle, u četvrtak je podneta žalba, kako to vole fini Evropljani da kažu, ne upirući prstom direktno ni u koga povodom navoda da posjeduje offshore račune na Bahamima. Macron je podneo žalbu i njegova partija je nešto kasnije objavila saopštenje navodeći da su Sputnik i Russia Today aktivno prenosili tvrdnje da on posjeduje offshore račune i dalje je ove tvrdnje iznela u kampanji i Marine Le Pen. Dakle,
Gde je otišlo sada novinarstvo? Volimo da pričamo o tome gde je novinarstvo u našoj zemlji, o medijskim slobodama, ali dakle, da li prenošenje vesti koja je neproverena u ovom slučaju, bar kad kaže to, bar tako tvrdi Makronov štab, je vama nanela štetu, s obzirom da je Sputnik jedina novinska agencija koja juče nije mogla da uđe na pres konferenciju po završetku, po objavljivanju rezultata. U svakom slučaju nanosi štetu, naravno, ali ima, čini mi se da u svakom zlu ima dobro, a to je, pokazuje se svetu šta znači, šta su demokratske vrednosti. Aktivno prenosi, a pasivno ko prenosi i uopšte ne žali se na one koji pišu te tekstove, nego na one koji prenose te tekstove. Ne bih rekla da su to neproverene informacije. Sputnik se jako trudi da ne prenosi nešto u šta nije siguran, ali vidjet ćemo šta će sud reći. Ali apsurda je vaša situacija. Dakle, vi ste prenuli nešto što objavljuje Wikileaks. Dakle, vi kao ruska novinska agencija. Nismo mi. Dobro. Sputnik Srbije nije to objavio, dobro, nego je to Sputnik, francuski dobro. Sputnik. Okay, pa dobro, ali kad kažem vi, Sputnik je Sputnik. Dakle, delite negde iste stavove. Apsolutno, nije ništa sporno. Dakle, i prenosite nešto što je Wikileaks objavio i zbog toga... I zbog toga treba da odgovara Sputnik. Pa ili treba? Pa ja mislim da ne treba, zato što se ne prenosi ono što Wikileaks objavljuje, nego prenosi se iz francuske štampe. Dakle, to je francuska štampa objavila. I ako važi sloboda štampe za francusku štampu, onda i za francuski Sputnik mora da važi ta ista sloboda. A jeste se čuli sa kolegama iz Parisa? Jesam. Šta vam kažu apropo toga što juče nije dozvoljen ulazak u štab Makrona, agenciji Sputnik, iako su svi imali pres kartice? Imali su svi pres kartice, imali su akreditaciju Ministarstva inostranih poslova. Sputnik na zapadu je navikao na takve stvari. To nije iznenađenje. Američka Bela kuća nije dala akreditaciju Sputniku. Tako da to je prosto nešto što se očekivalo i nešto... I šta će sad Sputnik da radi? Da li sad podnosite vi tužbu? Pa Sputnik će najverovatnije razmatra se... Treba prvo vidjeti kako će se proći, jer to se podnese tužba francuskoj državi. Mi smo se ovdje naslušali priča o slobodi francuskog sudstva, a imamo dosta argumenata da verujemo da bar u nekim slučajima kada je u pitanju Srbija nisu baš bili toliko slobodni i prosto advokati će proceniti da li ima smisla podnositi tužbu ili ne. Ali u svakom slučaju Sputnik postoji i zahvaljujući Sputniku mi smo stalno, kao da postavlja ogledalo pred lice zapadnih vrednosti i kaže evo mi smo mediji, radimo sve po pravilima, radimo isto što rade vaši novinari i mi to ne možemo, a vi to možete. Ja moram da pročitam samo našim gledalcima, s obzirom da smo mi tu temu jutros već pokrenuli u prilistavanju štampe. Dakle, šta je u stvari uradio Wikileaks? Procurilo je stotine hiljada elektronskih pisama, fotografija i priloga tima francuskog predsjedničkog kandidata Emanuela Makrona iz perioda pre 24. aprila. I sad u curenju prepiske njegovog izbornog štapa, između ostalog, se 9 puta pominje ime službenika jedne ruske kompanije koja radi za rusku vladu. I Wikileaks je pored posto objavio i snimak ekrana na kojem se nalazi tabela sa datumima. To ste sve videli, je li tako? Da. U njoj figurira jedno ime, Roška, Georgij Petrović Roška, i Wikileaks ne navodi na koju se konkretno kompaniju misli, ukazuje da se radi o kompaniji koja je prema podacima ruskih medija dobila licencu Federalne službe bezbednosti za rad na zaštiti državnih tajni. Dakle, to je oblast IT sektora kompanije, ako se ja ne varam. Da. I sad, šta je ovde interesantno? Imali smo objavljivanje svega ovoga pred početak medijske ćutnje. Da li će ovo koštati Makrona upravo na tim parlamentarnim izborima, bez obzira što nema stranku, bez obzira što ima pokret, očekuje se od njega mnogo i na predstojećim izborima, da li će ga podaci koje budu objavljivali, a cela svetska javnost slaže o tome da tek predstoji objavljivanje podataka i da ćemo tek čuti šta je to što Makron s jedne strane posjeduje, s druge strane šta je to što je rađeno u samoj kampanji, da li će ga koštati parlamentarnih izbora i njegove političke karijere? Ja mislim, ovi prvi podaci koji su objavljivani, da mu nisu ništa naškodili, to je bilo par sati pred tišinu, prema tome nikakvog odjeka nije moglo da ima u francuskim medijima sutrada, niko nije smeo da objavi to. Pored toga je, naravno, možemo da kažemo možda malo i navijački, državna izborna komisija pozvala medije da ne objavljuju te podatke, da ne bi... Je to u redu?
Pa zato što to je Državna izborna komisija, njeno obrazloženje je bilo da se ne naruši integritet izbornog procesa i to je, to jeste u redu. Da li su oni tu navijali ili nisu navijali, to je drugo pitanje. Ili jesu? Pa pretpostavljam da možda i jesu. Da malo jesu, jel da? Ne, pa ja vam kažem da je to jedna mobilizacija bila da se odbrane republikanske vrednosti. To je završeno sinoć. Šta će sada bude? Da li će biti novih podataka? Da li će, da će sada... Jel očekujete nove podatke? Otkud ja znam šta on ima ili nema, ali ako bude, pa iz, kako ako bude, kažem, to će se koristiti. To je nema sumnje da će se sad koristiti. Sad počinje, ovo vam je kao, ajde da kažemo, u košarci play-off, pa prvi meč je završen, sad se igra drugi. Ili dve četvrtine su završene, pa se igraju druge dve četvrtine, koje su mnogo važnije, jer na kraju, krajnji rezultat treba da bude ono što Macron želi, jaka predsjednička većina da bi mogao da sprovede svoje, svoje planove, reforme, šta god je sve naveo u tom svom programu. A da li će on to uspeti? To mu svakako protivnici, od sinoć protivnici, neće baš onako prepustiti. Olakšati. Pa neće mu olakšati kao što su mu dali podršku. To je gotovo, to je poglavlje završeno, to je zatvorena priča. Sad idu ponovo napred. Ja ponavljam, desni centar ima 20% sa Fionom koji je imao skandal iza sebe. Pitanje je da nije imao skandal, kako bi to sve bilo. Socijalisti se dižu, već su danas negde na 10%. Prema tome, sad se svi upregnu. Marine Le Pen menja ime, Čud verovatno ne menja, kao ni Vuk. Ali... Pa formira, formira u stvari, postavlja sebe za lidera opozicije. Pokušava da bude lider neke opozicije. Koje... Znači, sada će svi na sve moguće načine da se bore s tim što je Macron pozvao ipak na jedno okupljanje i što je izborni sistem Francuske takav da mnogo zavisi od ličnosti. Tu se ne glasa za stranke, znači ne za liste, da, nego svako zna svog poslanika u svom kraju, odnosno kandidate zna, i od njihove umešnosti također puno zavisi. I gde su tu Rusija i Amerika? Dakle... Ja sam samo nešto rekla što je meni činilo interesantno. Macron je već igrao, napravio preventivni udar. To je po onom baš sistemu koji neki konspirolozi navode kao primer kako se, kako se diskvalifikuje neka afera koja se pojavila. Gurnete drugu i na onu se prvu zaboravi. Oni su odmah rekli da njima su hakeri slomili sistem i ubacili mnogo netačnih podataka. I vi sad imate hiljadu stvari. Kad on dokaže da, na primer, ajte recimo taj Roška ne postoji, nije bitno, može bude i nešto deseto, onda sve drugo pada u vodu. Tako da vidjet ćemo tek šta će od toga biti i kome će se tu verovati, jer to je očigledno vrlo vešto urađeno. Čak mislim da nije, ni htelo, nije se ni htelo da se utiče na ove izbore. Očigledno je cilj drugi krug. Znali su oni i da je izborna tišina i da će vrlo malo... Mislim da to preko interneta verovatno i išlo. Nije, nisu svi mediji, u današnje vreme nisu svi mediji štampani mediji. U današnje medije tako. Da, takve stvari se ne mogu sakriti. Tišina, da, ali mislim da se, da se zapravo igralo za, na, na ove parlamentarne izbore, jer se shvatilo da se na ovim ne može ništa više uraditi. Prognoza da će ovakvi rezultati biti se pojavila prve večeri kad su ovo dvoje ušli u drugi krug. Već onda se govorilo o 60-40, 62-38 i tako je i bilo. Koliko je za nas, i to, to sam već rekla danas u programu, ali evo ponovit ću, dakle, stalno govorimo o tome, mi u Srbiji, važno je da pobedi taj i taj kandidat, zato što će onda nama u Srbiji da, ne znam, bude bolje u ovom segmentu ili onom i tako dalje. I sad smo mi negde, bar ako gledamo to po nekim medijima, navijali za Marine Le Pen, jer ona je to možda trebalo da nam vrati u nekom smislu Kosovo, jel? Znate kako, ali čujte šta kažu ljudi. Ma ne zanima me uopšte ko će biti predsednik u Francuskoj. Naravno, jedno je šta se govori, drugo je šta može da se uradi u spoljnoj politici. Takođe, treba biti svestan da Srbija ne predstavlja ključni problem francuske spoljne politike. Francuska spoljna politika ima nekoliko nivoa razmišljanja i nekoliko krugova, ako hoćete, na gde, svetskom gde nivou, smo mi tu? Na kojima reaguje. Jedan nivo je atlantski nivo, dakle, savezništvo sa Amerikom, atlantsko savezništvo. Drugi nivo, koji je možda čak i važniji od ovog prvog, to je već i
tradicionalno prijateljstvo i savezništvo dobro utemeljeno sa Nemačkom, koje predstavlja osnove Evropske unije. Dakle, ta osovina Pariz-Berlin. I treći nivo je možda francusko nasleđe kolonijalne politike, Mediteran, bivše kolonije. U toj konstelaciji francuske spoljne politike, Srbija predstavlja jednu malu tačku na jugoistoku Evrope, na kojoj Francuska, ali i njene partnerke unutar Evropske unije, žele da imaju mir i žele da pomognu da se te zemlje podignu na određeni nivo koji će ispuniti standarde Evropske unije i na osnovu kojih će te zemlje moći da uđu u Evropsku uniju. Dobro, fino ste nam objasnili. Dakle, predstavljamo jednu malu kapu. Dakle, ja od francuskih izbora ne bih pravio sada neku veliku i značajnu priču za Srbiju. Za nas značajno ko je predsednik u Francuskoj? Za nas je značajno da je taj predsednik izabran na demokratski način unutar sistema koji već 200 godina manje više postoji u Francuskoj i da Francuska ima jedan kontinuitet politike u kome postoje ovi prioriteti. U okviru njene evropske politike Srbija igra određenu ulogu kao značajna zemlja na jugoistoku Evrope, ali ne kao ključna zemlja u tom regiji. Jel se slažete vi sa ovom? Uglavnom se slažem, naravno. Uz to bih dodala da Marina Le Pen nikad nije rekla da će vratiti Kosovo. A znate da su to bili natpisi u novi. Ja znam, ali je Sputnik pitao i baš su naše kolege iz Francuske pitali njen kabinet, oni su rekli da oni to nikad nisu izjavili. Teško će bilo koja vlast poništiti tu odluku, pogotovo dok je član Evropske unije. A zašto se mi u Srbiji okrećemo i prvo komentarišemo izbore u nekim drugim državama i zašto se okrećemo tim nacionalističkim kandidatima? Šta oni mogu dobro da nam? Nervira nas kao i Francuze, kao i Engleze, kao i Amerikance, nervira nas ono što postoji. Odnos sveta prema nama je vrlo neprijatan, da ne kažem neprijateljski. Mi smo mala zemlja, od toga mnogo zavisimo. Uvek se radujemo ako dođe neko ko će to promeniti. Pritom smo nekritični, naravno. Uvek nam se čini da će oni drugi biti bolji, a taj drugi obično kaže nešto se nama dopadne, mi se ponadamo, poverimo. To je prosto mali, čekamo pomoć od nekog većeg. No, vidim, ne slažete se sa tim. Znate šta mi imamo, mi, što se tiče tih spoljnih prijatelja, ne zaboravite da smo mi imali bilborde Budi s nama Barače Obama, pa smo ga na kraju pljuvali. Pa smo imali za Trumpa, pa za sad se ništa ne dešava. Pa Marine Le Pen možda nije izjavila nešto tako, ali je verovatno negde u nekom privatno, nekom, mi imamo tamo u Francuskoj negde ima oko 80.000 Srba. Znači ona vodi računa o svakom glasu. Možda je tamo negde na nekom predizbornom skupu rekla da vidjet ćemo, preispitat ćemo, pa je to došlo do nas kao gotovo je ona ako dođe na vlast, to Francuska poništava. Ja se slažem s koleginicom, nema ozbiljna zemlja ne poništava tako lako svoje odluke, kao eto sad se promenilo pa će ona. Na tome ja mislim da mi generalno i političari i ljudi koji prate javno mnjenje, mi uvek preuveličamo naš značaj i naša očekivanja u odnosu na neke promene u svetu, posebno u Evropi. I sad s ovim je nekako pretpostavljam da će se doći dotle da se malo spustimo na zemlju. Sledeći izbori su nemački, verovatno će onda opet da se malo dobro, pa naravno. I postoji jedna izjava funkcionera Nacionalnog fronta koja je bila u prilog Srbiji, ali je insistirala na emocionalnoj noti i govorila o nekoj srpskoj duši koja bi trebalo da vaskrsne, malte ne. Dakle, to je jedna izjava u predizbornoj kampanji koja je napunjena emocijama i koja ne znači u politici ništa, jer u krajnjoj liniji uvek zavisi od političara koji dođe na vlast da li hoće ili da li može ili ne može da ostvari to što je rečeno u prethodnom periodu. Da zaključimo, da prestanemo da se bavimo više drugima, Amerikancima, Francuzima, malo bismo mogli da se pobavimo ovde nama samima. Bolje da oni prestanu da se bave nama. Ja mislim da bi to bilo pravo stvar. Da, pa dobro. Malo teži slučaj. Znam, ali to baš zato. Baš ne možemo mi da zahtevamo, ali da, možemo bar na sebi da radimo. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli ovoga prepodneva u naš program.